Princeza na zrnu graška. Nekada davno živio je jedan princ koji je želeo da pronađe princezu i da je oženi. Ali nije želeo tek bilo koju princezu. To je morala da bude prava pravcata princeza. Putovao je on po čitavom svetu ne bi li je pronašao, ali koliko god tražio nije mogao da pronađe to što je tražio. U ovaj zaučas neko iznenada pokuca na vrata prinčevog zamka. Stari kralj se zadesi tu, pa otvori vrata. Pred njim je stajala princeza. Ali da te Bog sačuva na šta je ličila od kiše i vetra koji su je promočili i produvali. Bila je sva blatnjava i voda joj se slivala niz raščupanu kosu i slepljenu haljinu, sve do cipelice koje su bile sasvim mokre. A ipak tvrdila je da je prava princeza. Ujutro su je pitali kako je spavala i princeza reče: Užasno, jedva da sam sklopila oka čitave noći. Sam Bog zna šta je bilo u tom krevetu. Tako je princ uzeo za ženu, jer sada je bio siguran da ima pravu princezu. A zrno graška su stavili u muzej, gde ga svi mogu vidjeti i dan danas, ako ga neko nije ukrao. Eto, to je bila jedna istinita priča.